Dobro veče, poštovani gledaoci, dobrodošli u najnovije izdanje emisije Playoff. Pa da počnemo sa fudbalom. Svi smo još uvek pod utiskom one fenomenalne utakmice od sinoć, Milan Crvena Zvezda nerešeno 1:1. To se već uveliko prepričava, verujem da će tako biti i narednih dana. A sve zbog toga što je Crvena Zvezda odigrala jedan zaista interesantan i jedan jako dobar meč i prava je šteta što eto crveno-beli nisu uspjeli da prođu dalje. Rekao bih da je prošao srećniji tim, ne mogu da kažem pobedio, jer je u prvoj utakmici bilo nerešeno 2:2. Jednostavno, crveno-beli nisu imali sreće sinoć, znanja su i tekako imali i šanse da prođu dalje, da pobede na ovoj utakmici, ali eto, gledali smo jednu jako, jako, jako dobru fudbalsku predstavu i svaka čast fudbalerima Crvene Zvezde i stručnom štabu na onome što su prikazali u dvomeču sa ekipom Milana. Što se tiče domaćih aktuelnosti, nastavljaju se utakmice 24. kola Ling Long Super Ligi u fudbalu. Sutra od 14 sati Radnički dočekuje Spartak iz Subotice na gradskom stadionu Čair. Naravno, tribine prazne zbog epidemije, zbog koronavirusa. Dokle će to biti tako, vidjet ćemo. U svakom slučaju, Radnički imao jednu negativnu seriju, onda osvojio tri boda protiv Mačve i verujemo da će Nišlije i sutra uspeti da pobede velikog rivala i, rekao bih, sportskog prijatelja, ekipu Spartaka iz Subotice. O fudbalu će biti reči, naravno, kasnije, a ja bih da počnem priču o košarci. Sutra je na programu utakmica drugog kola play-offa druge lige Srbije za košarkaše. Jedan od derbija, barem ja mislim da će biti derbi, u Nišu, u sali osnovne škole Dušan Radović sastaju se Fair Play i Proleter Naftagas. Utakmica počinje sutra, dakle u 14 sati i 30 minuta. I zbog toga sam odlučio da vam predstavim dvojicu momaka, dvojicu košarkaša koji su ostavili jako dobar utisak u proteklom periodu i koji su u znatnoj meri doprineli da ekipa, mlada ekipa Fair Playa ostvari veliki uspeh, a to je sami plasman u takozvani play-off druge lige Srbije za košarkaše. Do mene, Jovan Anđelković. Joco, dobroveče i dobrodošao. Dobroveče, hvala na pozivu. I preko puta mene, Miša Milović. Mišo, dobroveče i hvala ti i tebi što se odazvao i što si došao u emisiju koja se zove play-off. Ne fair play, već play-off. Ali vi ste i onako u play-offu. I u play-offu ste odigrali prvo kolo, niste razočarali, niste podbacili, bilo je jako lepo sa liderom protiv Slodesa, nekih desetak razlike na kraju, ali ostavili ste jako dobar utisak i, pa da kažem, da uporedim sa fudbalom slično, poput Crvene Zvezde, mogli ste lako i da pobedite, ali jednostavno niste imali sreće. Na kraju krajeva, ajmo Joco, možemo da najavimo i sutrašnju utakmicu. Proleter Naftagas je jedna od boljih ekipa, je li tako? Tako je, tako je. To je ekipa iz severnog dela. Plasirali su se u play-off baš kao i mi. Sutra očekujemo utakmicu s njima. Kao što ste rekli, u prvom kolu play-offa smo igrali protiv ekipe Slodesa, koja je prva na tabeli. Pokazali smo odličnu igru čitavih 35 minuta i posljednjih 5 minuta je pao ritam naše igre gde su nas savladali, ali nemamo za čim da žalimo. Nešto posebno što bi se rekao, može da se igra sa njim. Tako je, imamo razloga da se nadamo pobedi u revanš utakmici koja će se odigrati u Nišu. Tako da, zadovoljni smo što se tiče toga. Sutra nas očekuje utakmica sa Zrenjaninom u 14:30. Protivnik koji je jako nezgodan, momci dosta trče, spoljni igrači su, bazira se igra na spoljnim igračima, tako da spremali smo se cijele nedelje za tu utakmicu i nadamo se pobjedi, naravno. Imaju neko zvučno ime, Mišo? Pa imaju, može se kaže, Bojan Davidovac, to je brat, rođeni brat Dejana Davidovca iz Zvezde. Aha. Manje više, igrač koji igra na poziciji broj 4,
sličan je dosta bratu, ali opet nije na po tom nekom... Po konstituciji, aha, naravno, ali imaju, pored njega imaju dosta brze i eksplozivne playmakere koji dosta trče i morat ćemo da im odgovorimo istim ritmom kako bi došli do pobjede. Naravno. Dobro. Ovaj regularni deo smo više puta analizirali, pričali o tome i sa nekim drugim sagovnicima iz vašeg kluba, o tome, pa ne bih da se vraćamo unazad, već da idemo napred i da pričamo o onome što vam predstoji. Za sada sve je moguće, je li tako? To smo već, i košarka je zapravo takav sport nepredvidiv. Slodes i ekipa Zdravlje iz Leskovca su se za sada izdvojili na tabeli, je tako? Slodes 13 bodova, Zdravlje 12, Fair Play je peti sa 10 bodova, ali Jovane, ništa nije nemoguće, tako? Ne postoji nemoguća misija kada je u pitanju Fair Play. Naravno, ništa nije nemoguće. Na početku sezone je postavljen cilj, to je ulazak u play-off koji smo na našu sreću ispunili baš onako kako smo zamislili, zacrtali. Sada nam preostaje da uživamo u košarci, da igramo bez ikakvog pritiska i da možda napravimo neko iznenađenje koje možda niko ne očekuje. Tako je, zašto ne bi bilo tako? Je tako, Mišo? Da. Dobro, mi imamo neko pokrivanje, ako se ne varam. Ja sam, nedavno nisam snimio naravno onu utakmicu sa Slodesom, ali odigrali ste jednu prijateljsku utakmicu nedavno sa ekipom Zdravlja iz Leskovca. Zdravlje je takođe ekipe iz ovog južnog dela, tako da kažem, komšijski derbi. Tako je. Komšijski klub. Ajde, bratski to. Ne. Bratski je Konstantin, izvijem se. Hoću da kažem da sam primetio, tako je bilo i u onom ligaškom delu, da jednostavno svako svakog može da pobedi. Takva je situacija i u ovom takozvanom play-offu, ali da razjasnimo malo situaciju, dve ekipe idu u KLS, tako? Da. Dve ekipe idu u KLS i po svemu sudeći, rano je još da se govori o tome, ali Slodes i Zdravlje su, kao što ste rekli, najbliži plasmanu, ali ja mislim da i mi imamo i tekako velike šanse da se umešamo u tu borbu za prva dva mesta koja vode u prvu ligu, što bi stvarno bilo iznad nekih očekivanja koje su... Iznenadili biste čak i predsjednika kluba, gospodina Ardića. Dobro, to je bilo fenomenalno zaista, jer mi stalno pričamo i potenciramo da je grad u Nišu potreban član u Košarkaškoj ligi Srbije. I ovdje najbliži nam je teritorijalno Aleksinac, odnosno Napredak iz Aleksinca, ali Niš, boga mi, univerzitetski grad sa preko 300.000 stanovnika, da mi nemamo barem ekipu u Košarkaškoj ligi Srbije, to je već prava šteta. Ja sam u više navrata isticao, kada pričamo o Fair Playu, da je zaista nepoznanica koliki su krajnji dometi ove ekipe Fair Playa, ali jednom rečju, šta je ono što vas krasi? Kako biste vi predstavili? Pa, činjenica je da klub od samog postojanja iz godine u godinu napreduje što se tiče organizacije, isto tako i rezultata, tako da mi smo zadovoljni ostvarivanjem ovog cilja. Naravno, nećemo se zadovoljiti time, nego idemo dalje i nikad se ne zna koliki su krajnji dometi. Daćemo sve od sebe, od prvog do posljednjeg igrača, isto tako i uprava, tako da ima još mjesec i pol dana otprilike da se odigra ovaj play-off, tako da nikad se ne zna koji su krajnji dometi. Da, jednom rečju, klub nije toliko finansijski moćan kao neki klubovi u regionu, ali jednostavno vlada dobra hemija, jednostavno ste svi dobri drugari, ima dosta, fakultetski obrazovanih košarkaša i košarka je zapravo i takav sport. Da. Je tako? I vas dvojica ste, je tako? Ti si Jovane završio? Tako. Ja sam diplomirao na fakultetu sporta i fizičkog vaspitanja. Trenutno sam na master studijama i sve ide po planu. A Miša? Ja sam treće godine, ja sam treće godine na fakultetu sporta i fizičkog vaspitanja. Planiram i ja, naravno, taj neki master i neko dalje usavršavanje pored košarke, naravno.
Bravo, bravo, svaka čast. Dobro, šta je ono što, ajde, pričamo o lepim stvarima, a dosta je lepih stvari u fair playu, šta je ono što trenutno nedostaje klubu? Možda da se popuni neka pozicija? ili je to više pitanje za trenera? Pa da, to je pitanje za trenera i za upravu, ali što se nas igrača tiče, mislim da svakako je ta neka atmosfera i naše zajedništvo, znači doprinalo nešto što nas krasi, da, i doprinalo tome da rezultat bude dobar i da svi budemo zadovoljni. Ali znam sigurno šta vam nedostaje. Publik. Definitivno. Bez publike. Da, kao i svima, jako, jako je tužno, onako se praznim tribinama. Verujem, s obzirom da ste napravili jako dobar uspeh, da bi sada bilo dosta publike u dvorani Dušan Radović u Nišu, ali šta je tu je, boga mi, život mora da ide, pa makar i ovako, košarka mora da, sporta mora da bude, ili da? Dobro. Ja obično, kada su bila neka bolja vremena, kažem i pozovem gledalce u 14.30, subota, hala Dušan Radović u Nišu, pa izvolite gledalci, ali ovoga puta ne, to će gledalci moći da prate posao malih ekrana. Ja samo mogu da vam poželim da nastavite u istom ritmu i da budete uspešni sutra protiv Proleter Naftagasa i nikada se ne zna, boga mi, blizu je tu i zdravlje i druga pozicija, možda i Slodes, ako se pobedi kod kuće, sve je moguće, pa nije nedostižna ni ona KLS Liga, Košarkaška Liga Srbije. Tako je, svi se potajno nadamo tome, tako da... Hvala vam puno i hvala puno na gostovanju i vidimo se sutra u 14.30. Hvala vam na poziv. Hvala vam na poziv. Samim tim, idućeg petka vidjet ćemo i detalje sa utakmice Fairplay Proleter Naftagas Zrenjanin, a sada ekonomsko-propagandni blok u Srpsku fudbalsku ligu Istok. Upravo iz Gornjeg Matejevca, iz ekipe Jedinstva, dolazi nam Jovan Petrović. Jovane, dobro večer i dobrodošao. Dobro večer, Jovan. Evo, ja sam sticajem okolnosti pratio i jesam delu šampionata mnoge utakmice zone centar i došao do zaključka da tu ima zaista dobrih utakmica, da je infrastruktura poprilično dobra i kada je u pitanju Jedinstvo iz Gornjeg Matejevca i OFK Brzi Brod, Pukovac i da ne, naša krila Belotins, da ne nabrajam sve te ekipe koje imaju zaista u neku ruku i srpsko-ligaške uslove, ako tako mogu da kažem, i igrao se solidan futbol ili bolje rečeno tih 5-6 ekipa su zaista prikazale dobar futbol na nivou, recimo, Srpske fudbalske lige Istok. Uskoro kreće drugi deo šampionata, pripreme su obavljene, sad bilo je dosta prijateljskih utakmica, to nisam stigao da to sve propratim. S kim ste sve igrali u ovoj zimskoj, u ovoj pauzi? Pa odigrali smo dve utakmice pripremne sa Napredom Aleksinac. Tu smo odigrali, 1-0 smo pobedili. I odigrali smo protiv Belotinca naših krila. S njim smo igrali 1-1. Nerešeno, kod vas je tako? Nerešeno, da, kod nas u Matejevcu. Veoma lepo i interesantna utakmica je bila prava, tako reći, i prvenstvena. Nije ni prijateljska, jer oni su željni igre. Mi smo dobro trenirali. Svi su želeli fudbala, naravno, pauza ostavlja poprilično traga, čini mi se. Dobro, najbitnije je da ste ono u formi, ne u onoj top, ali bit će i toga, ali generalna proba je u nedelju, je tako? U nedelju, da. U nedelju igramo protiv Omladinaca iz Real Niš. Ekipa, verovatno je jedna spremna ekipa, momci koji su... Njihovi kadeti igraju kvalitetnu ligu, a omladinci ne, dobro, ali u svakom slučaju može se to biti nešto mešovito. Da, pa verovatno će biti veoma isto zanimljiva utakmica. S obzirom da i mi smo prošli jedan veoma dobar i pripremni period, možemo reći da i mi smo puni kondicije, snage, s obzirom. Igraš na poziciji? Napadač, krilo, špic, šta već. Dobro, sve si rekao napadač, ali ja sam onako poprilično staromodan i volim kada neko kaže levo krilo, desno krilo, centar for, ali savremeni fudbal to ne trpi, jel tako? Da. Pa dobro, više mi odgovara desna strana, znači desno krilo, to mi je pozicija koju non stop igram, svih utakmicama sam to igrao. A inače si Novajli, jel tako? Da, prošle sezone sam odigrao u FK Orljane. Isto jedna
veoma dobra ekipa, dobro društvo tamo. Bio sam u Orljanu na zanimljiv jedan sportski objekat. Da, veoma zanimljiv. Lepa družina je tamo, više skup nego ovom, vama već je ozbiljnija stvar. Juri se ta srpska liga, uprava kluba je... Ambiciozno, poprilično, da, u to sam se i ja uverio. Dobro, to sve stoji, a jesam li u pravu kad kažem da eto, te 3-4 ekipe, konkretno 3, takav je raspored na tabeli, OFK Brzi Brod ima 34 boda, Pukovac i Jedinstvo Gornji Matejevac po 31, da su to 3 ekipe koje će se žestoko boriti. Biće veoma zanimljiva trka za prvo mesto, s obzirom da i Brzi Brod je jedna veoma dobra ekipa. Njihov trener Dejan Krstić, veoma zanimljiv trener, on vrlo dobro zna šta radi. Koji pravi dobre rezultate. Vrlo dobro zna šta radi, tako da on sigurno neće propustiti ovu šansu. Isto i Pukovac ima velike šanse, ali i mi smo tu koji će naravno da ide ka tom prvom mestu, nećemo da stanemo za to. Da, Jovane, propustio si da kažeš da je ovaj travnati tepih u Matejevcu jedan od boljih, boga mi, onda je stvarno lepo igrati. Upravo se trudi da održava sve to, veoma perfektna trava, teren perfektan, tako da nema šta da kažem, stvarno uslovi su perfektni tamo, znači u Matejevcu. Imati tribine. Da, tribine, teren za srpsku ligu, lagano. Znači, veoma, veoma zanimljivo. Još da nema ovog prokletog virusa, pa da je tu i publike, Matejevčani su poprilično privrženi svom klubu i mogu slobodno da kažem da uz recimo Belotinac i Pukovac imaju jako dobru publiku. Pa, za sada smo odigrali samo jednu utakmicu, to jest prijateljsku utakmicu u Matejevcu, tako da nisam imao prilike, nisam igrao na tom terenu nešto mnogo, ali mislim da je i vidi se da su ljudi zagriženi za sport, jer svi se trude tu oko terena, oko fudbala, treninga, obezbedili su svaki deo koji može da se obezbedi. To mislim da stvarno će biti perfektno ove godine. Da. Svakim čast i vidjet ćemo, želim puno uspeha naravno i tebi i Jedinstvu u nastavku prvenstva i da pozdravimo Žarka Gocića, kapitena koji je trebalo da bude gost, je tako ova emisija, ali je sprečen. Da, sprečen je nešto, verovatno nije mogo. Pozdrav za Žarka, ali pozdravi za Miloja, je li tako? Da. Za Miloša Milojevića, predsjednika kluba, koji je uložio puno napora da sve ovo izgleda kako treba. A naravno i za Marka, sekretara klubova, moram da pozdravim i Mareta, jer je Mare glavna spona i jednostavno ta saradnja traje već poprilično dugo i to sve funkcioniše onako kako treba. Još samo je na vama da pobeđujete u nastavku na proleće i bit će sve kako treba. Nadamo se da će da bude sve dobro. Hvala ti, Jovane, što si izdvojio malo vremena i eto što si bio gost emisije Playoff. Poštovani gledoci, to je bilo sve za večeras. Ja vas pozdravljam, želim vam prijatno večer, sledi naravno emisija Peta noć, a obećavam vam naravno da će biti puno zanimljivih sadržaja i narednog petka u ovoj istoj emisiji, jer sve polako kreću i one srpsko-ligaške i zonaške utakmice, pa će naravno biti više sadržaja, više interesantnih priloga, golova, jer to je ono što čini ovu emisiju koja se zove Play-off. Prijatno večer.